Mi ovde imamo, dakle, promene koje su se dogodile u oblasti procedure. Nastojanje je bilo da se postupak detaljnije reguliše, što je dobro i za nadzirane subjekte, a naravno i za same inspektore. Ono što je uvek važno, to je ono što vi već i u vašoj praksi stalno primenjujete, to je to prikupljanje podataka od značaja za vršenje inspekcijskog nadzora nad subjektom nadzora. To je ona priprema od koje u velikoj meri zavisi uspešnost sprovođenja nadzora. Dakle, povezano je i sa svim ovim temama o kojima smo govorili, i procena rizika, i dobijanje različitih predstavki, i kada bude ovaj informacioni sistem, mnogo će vam biti lakše, zato što ćete bez obzira u kojoj ste inspekciji, moći da imate uvid u sve ono što su i druge inspekcije pronašle u vezi sa određenim nadziranim subjektom, time ćete dobiti i jasniju sliku i celovitiju sliku, jer, kao što znate, svako od inspektora gleda svoju oblast, ali mnogo znači kada ima sve podatke koji se tiču određenog subjekta nadzora, odnosno predmeta nadzora. I još jedna stvar koja je važna, sve to je, pored same procedure, važno i za praćenje stanja u oblasti. Ja moram da kažem da je velika stvar bila što je u izradu ovog zakona, ono što je retko, bili su uključeni inspektori. Znači, u širu radnu grupu bilo je uključeno 25 inspektora i mi smo na tome insistirali zato što jednostavno ko će najbolje moći da proceni da li određena odredba može da se primeni, odnosno koje su pretpostavke za primenu te odredbe, ako ne inspektori. I ovaj propis, a naravno i kontrolne liste i sve to, nemojte posmatrati kao sveto pismo. To je sve nešto što može da se promeni, na primjer kontrolne liste, u skladu sa novim procenama rizika, novim okolnostima, to je, dakle, veoma važno. Ono što je karakteristika naloga za inspekcijski nadzor, to je da ga izdaje rukovodilac ili lice koje ga ovlasti i taj nalog sadrži veoma detaljno sve moguće elemente koji su od značaja za vršenje inspekcijskog nadzora. Od toga ko će vršiti nadzor, ko će biti nadziran i ono što je veoma važno, predmet nadzora, jer na određen način to vezuje inspektora u vezi sa sprovođenjem budućeg inspekcijskog nadzora. Ono što, naravno, niko nije zaštićen ako je neregistrovan, onda njega predmet nadzora ne vezuje ono što je zapisano u nalogu, što je i logično jer on i nije u sistemu, pristao je da bude izvan sistema i sve one mere koje se tiču izdavanja naloga i obaveštavanja i svega toga, to se na neregistrovane subjekte ne odnosi. Druga stvar, ako se prilikom vršenja nadzora otkriju neke nezakonitosti koje su izvan predmeta nadzora, ali su u bliskoj vezi, onda se pribavlja dopunski nalog koji se takođe može pribaviti ako je potrebno povećati broj inspektora ili produžiti vreme trajanja nadzora. Jer jedan od elemenata naloga jeste i vreme trajanja nadzora, što je važno i za nadziranog subjekta da bi on mogao da planira i broj lica koji će biti posvećen inspekcijskom nadzoru i uopšte celokupno svoje poslovanje. Takođe, moguće je da se nađe i određena nezakonitost koja nije u bliskoj vezi sa predmetom nadzora koji je utvrđen nalogom. E, onda se govori o pribavljanju naloga za vanredni inspekcijski nadzor i ono što je važno, bez obzira da li vam je neophodan dopunski nalog za dopunski nalog ili nalog za vanredni inspekcijski nadzor, veoma je važno da onog trenutka kada otkrijete nezakonitost, vi imate, kada je to neophodno, mogućnost da obezbedite dokaze. Jer, kao što znate, ako ne biste imali tu mogućnost, onda bi vrlo lako neki dokazi nestali ili bi bilo otežano njihovo izvođenje. Znači, onog trenutka kada pronađete neku nezakonitost koja je u bliskoj vezi sa predmetom ili potpuno izvan te veze, može se izvršiti obezbeđenje dokaza kako kasnije ne bi bilo onemogućeno praktično da
utvrdite sve one relevantne činjenice i da u skladu sa tim preduzmete određene mere. S druge strane, ono što je važno za vanredni i dopunski nadzor, moguće je to sve sprovesti bez naloga, ali je zakon precizirao koje su to situacije. To je kada to zahtevaju razlozi sprečavanja ili otklanjanja neposredne, ovo nema veze sa otklanjanjem neposredne opasnosti po život ili zdravlje ljudi, ovo nismo planirali ovu situaciju. Što se naravno obrazlaže u zapisniku. I šta je važno, za kontrolni inspekcijski nadzor logično je da se ne izdaje nalog, iz kog razloga, zato što u stvari vi kroz kontrolni nadzor proveravate da li je ono što je naloženo, one nezakonitosti koje su utvrđene i predviđene određene mere, da li je nadzirani subjekt ispunio ono što mu je bilo naloženo. To u suštini nije neki novi praktično inspekcijski nadzor, nego samo kontrola onoga, nastavak onog koji je bio započet. Izvolite. Faktor vreme i čovek. Mi sedamo u kola i idemo iz Kraljeva na Koponik u pregled. Utvrdimo tamo da nam je nalog nepotpun i da nam treba dopunski. Povratak kod starešine, pa ponovo na Koponik. Šta tu? Vremenski gubici. Mi sad imamo ovu modernu tehnologiju i moguće je, evo to, Milan ima i ona slika, ja mislim, u onom vodiču za inspekcijski nadzor. Dakle, sama komunikacija ne mora da bude isključivo u pisanoj formi da vi to morate da dobijete. Navodi se, na primer, ja mislim da je kod kontrole benzina, ili tako, kvaliteta benzina, imate, pogledajte, možete i u vodiču, dakle, i inače, evo, sad da vas obavestim, započela izrada zakona o elektronskoj upravi. Dakle, nastojanje jeste da se koriste i ta sredstva moderne tehnologije, kako upravo ovo što vi kažete, jer inače treba štedeti i benzin i vreme i sve ostalo. Dakle, nastojanje je da se obezbedi pouzdana i bezbedna, naravno, komunikacija između unutar sistema državne, odnosno javne uprave i da se praktično i tim drugim sredstvima, kao što možemo da platimo, ne znam, parking preko mobilnog telefona i izdavanje tih naloga. I zato sam pomenuo i onaj jedinstveni informacioni sistem. Sve će to, i ovo što je kolega Milan pomenuo, dakle, jasno je da ne može sve preko noći, ali se stvaraju pretpostavke. I veoma je važno, kada je rađen ovaj zakon, prvo su napravljene polazne osnove, a napravljen je akcioni plan za sprovođenje ovog zakona. Jer vi ste primetili svi. Vrlo često donesemo neki zakon, možda je on najbolji, ali ne može da se sprovede. I to je onda bolje da nismo takav zakon usvojili. Jednostavno je veoma važno da su predviđene sve mere, počevši od evo ovoga što upravo sada radimo, to je ta edukacija, međusobna edukacija, jer ovo je samo razmena iskustava, a isto tako obezbeđenje odgovarajuće opreme, isto tako ono što smo pominjali status, i te kako smo mi hteli da ubacimo u ove odredbe i poboljšanje vašeg statusa i u prava i obaveza, i u pogledu plata i svega toga, ali o čemu se radi? Po Ustavnom sudu, a inače, postoje matični zakoni kojima se uređuju pojedina pitanja i to će biti tamo uređeno i zato je važno postojanje koordinacione komisije. Ja sam malo otišao izvan teme, ali mislim da vam je to korisno. Da, i samo jedna, evo, možete u zakonu da vidite, to je pretposlednji stav u članu 16. U ovakvim situacijama, ako postoje hitne mere, kaže, nalog se izdaje za redovan vanredan dopunski nadzor, s tim da vanredan i dopunski nadzor mogu bez naloga, odnosno bez dopunskog ili zasebnog naloga, kada to zahtevaju razlozi sprečavanja ili otklanja neposredne opasnosti po život ili zdravlje ljudi, životnu sredinu, biljni životinski svet, a o tome ostaje pisani trag u zapisniku. Dakle, tako da i to može da se koristi. Pa dobro, ali ako je požar i to je... Jeste, ali dobro, ako je nešto neposredna opasnost, to može i bez dopunskog naloga i o tome ostane pisani trag. Da, to je situacija.
Naravno, taj dopunski nalog može ići samo, znači, u slučaju da se ne radi o hitnim merama, ali ako se radi o hitnim merama, vama dopunski nalog ne treba. Ali vi ste već unapred obezbedili dokaze, sa onim što je rekao profesor, znači vi ste sve što je prikupili, sve što je potrebno radi dalje dopunske kontrole, već prihvatili, vi imate obezbeđenje dokaza. A postoji još jedna druga stvar, radi se o ovom informacionom sistemu. Evo, na primjer, kako tržišna inspekcija je uvela informacioni sistem koji će startovati u punom obliku od 1. januara 2016. godine, gde će mikrosoftver izdavati naloge. Tako da pretpostavljam da će i ostale inspekcije imati te mogućnosti da izdaju nalog kroz softver. Znači, ako se vi javite svom pretpostavljenom, kažete da vam treba dopunski nalog, on će vama pustiti kroz softver taj dopunski nalog. E sad, bitno je da budete, da ne budete offline, nego da budete online da biste mogli da vidite to, naravno. Jeste, i to je, to je... Nema, zato vam kažem. Nema. Jedino kada... Da, ali ako se radi o preduzimanju hitnih mera... Da. Ne, ali vi sad dobijate dopunski nalog. Vi već imate osnovni nalog, sad tražite samo dopunski nalog. Za proširenje. Za proširenje kontrole. Ne, govorimo o, recimo, bilo koji kontroli, zakon član 56, zakon o trgovini. Inspektor je dužan da predoči službenu legitimaciju i nalog. Ukoliko to ne učini, u istom članu ima disciplinsku odgovornost, jasno je propisano. Znači, to je ta situacija gde ja nisam dozvoljavao, odnosno stavio sam primjer da inspektorima ukoliko zapisnik ponovi da je predočen. Znači, e sad, ove vanredne situacije su vezane, ima propisani zakon o upravnom postupku, red, ugroženost osobe, bezbednost zdravstva, ali zakon o trgovini ne daje nikakvu opciju, bez naloga nema kontrole, tačno. Ali naravno, mi ne idemo bez naloga. Malo pre sam čuo da ima i kontrole bez naloga. Pa kad se radi o neregistrovanom subjektu. Da, ali ja u zakonu trgovini imam propisane neregistrovane subjekte, ali nemam opciju, ne piše mi to, nije mi propisano, ja sam vrlo formalist. Izvinjam se. To je ono što smo govorili, posebni i ovaj zakon. Dakle, ovaj zakon je između ostaloga, jer je uočeno da baš kod tih neregistrovanih, jer ti neregistrovani su nastojali da iskoriste tu neku prazninu i da praktično zloupotrebljavaju prava. Evo, uzmite ovu situaciju. I tu mora da se pogleda, naravno, i ovaj zakon u pogledu registracije privrednih subjekata. Koju vi imate situaciju? Ja registrujem firmu, napravim dugove prema poslovnim partnerima, prema državi, onda vrlo brzo osnujem drugu, pa treću, pa petu i sada neka se svi zanimaju mojom prvom firmom, a ja ću normalno da poslujem kroz ovu drugu. I onda su, bila je, evo tu je u toku izrada jednog zakona, o ovim koji su na crnoj listi, koji ne mogu dalje da osnuju novu firmu. Međutim, po meni jedna druga stvar je tu mnogo važnija. To je ono probijanje pravne ličnosti. To znači, ne može mene da štiti društvo sa ograničenom odgovornošću i moju imovinu, ako sam ja izvršio zloupotrebu prava. Prema tome, to što sudovi to ne rade, to je povezano i sa vama u vezi, to ćemo i kasnije da vidimo da će morati da vas obaveštavaju nadležni organi, jer vrlo često vi podnesete neku prijavu, a rezultat ne bude adekvatan, jer nije priča samo da vi naložite određene stvari, nego ceo sistem mora da se uveže. Jesu to nezavisni organi, ja ih mnogo volim i to je sve u redu, ali nezavisnost podrazumeva i odgovornost. Tako da i te kako sve to mora da se uveže. Znači, onaj ko zloupotrebljava pravo, bilo da nije se registrovao, ili ako se i registrovao, ali vrši određene zloupotrebe, to je nešto što ne može i ne sme biti zaštićeno. Jeste vi? Ne, to se ne. Ali evo... Njega mora da se vrati sa kompanijom u pravilu da dobije nalog, ti bi se dobro bilo. Vi ste da bilo kad bude izašli iz kola i stupio na kompaniju gore kod Bela Gran, i ako se traže ova situacija koja je ovo, ovi mora da se vrati u pravilu da uzme dopunski nalog. Prosto, ministarstvo, ovi tržišni inspektori su imali sreću da su pali ministarstvo trgovine, drugih komunikacije, ne znam čega. Oni nisu imali pare da rekli su da bile po 4-5 meseci, ne znam da ne ničega, ali imaju ovu online komunikaciju koja je bez naloga mogu da ništa ću ja. Mi treba da odem ne znam 150 km, recimo negdje, ovo sam tada sa ova situacija, ja treba se rastu po svoju komunicu da dobijem nalog. Dopunski nalog da bi mogu da izvršiti, recimo situacija, ja uzem primjer,
dobio sam nalog od svog rukovodioca dobim da ispitam kod poslodavca utvrdim činjenice oko toga da li poslodavac izdaje propisana sredstva i obveze za ličnu zaštitu na odnosno ličnu zaštitu opremu nama da odvezem u poverenicu zbog pravilnika o ličnoj zaštitnoj opremi i tamo utvrdim da on izdaje, ali se kod mene pojavljuje sumnja da se svi ti svaka lična zaštitna oprema nije proizvedena u skladu sa pravilnikom o ličnoj zaštitnoj opremi, odnosno ne odgovara propisima o bezbednosti proizvoda, a po zakonu o tržišnom nadzoru plus komisija koji se uključujemo kod korisnika odnosno poslodavca. Znači sad ja treba ponovo da idem, taj, ovo što je, ovo, to je ta slična situacija koja je govorio, mislim da to može, ja se slažem da tržišna inspekcija neće nijela problem. Jer vi ste dali taj primer, to se vidi u knjizi, ta komunikacija i oni tu komunikaciju imaju, ali vi svi ostali činili se, ne znam, ja sam i ja, možda postoji još neki organ, ali vi ostali tu mjesto komunikacije nemaju. Dakle, svakako, unapređenje, informacione osnove, opreme i svega ostaloga, to je nešto što inače mora da se uradi za sve organe. Sad ja vas pitam, razmišljam uvek praktično, jer nije sve ovo što smo pričali, teorija, zakoni, da vidimo u praksi. Da li bi u nekoj prvoj fazi, dok vi to nemate, nalog mogao da se postavi šire, kako vi ne biste dolazili u poziciju? A kako se vi... Jel' tako? Mislim, pazite, moramo da razmišljamo, a onda obrazloženje, upravo to, znači to nije zloupotreba zakona i ne znam čega, nego jednostavno postavi se šire, tako da vi nemate u toj fazi, a kasnije, kako se budu sredile i ove sve i kontrolne liste i oprema i sve ostalo, to može da bude. Izvolite. Da li jedna mogućnost može bude obezbeđenje dokaza? Jer postoji bojazan da kasnije neće moći da se izvede neki dokaz, to ja, evo, ja postavljam kao razmišljanje, to je jedno, a drugo, tamo gde je tržišni inspektor mora da uvek pokaže nalog, to je ono gde poseban zakon ima prednost, a imamo i proces usklađivanja zakona, pa ćemo videti. Ovaj zakon je dakle postavio to da može bez naloga u određenim situacijama i koje vrste, a u tržišnoj piše da mora stalno. Sad, da li će to sad primenješ poseban zakon, sad da li će doći do usklađivanja, to ćemo videti. To je pitanje, dakle, za taj sektor. A ovo drugo isto, ja postavim pitanje, može li obezbeđenje dokaza da se koristi kada negde postoji? Šarčević, vidite, mi imamo član 60, koji je za nas kao inspekciju može biti, ono što kaže, po proceni rizika veoma opasan. A tu se govori o ovim stvarima, to jest o nalogu i o vremenu izvršenja inspekcijskog nadzora. Ovo što ste sada vi rekli ne može da funkcioniše u praksi u onim delovima i onim situacijama koje su mi veoma često izvrgnuti, a pogotovo recimo kad dolazi septembar, oktobar, konkretno govorim recimo o problemu koji imamo sa pojedinim nevladinim organizacijama koji imaju neke svoje projekte, oni te projekte mora da pravdaju i onda čak smo u situacijama da oni traže od inspektora da prvo nastupa mimo svoje nadležnosti, pa kad ne uspe onda prave tužbe sve do ministarke ili tako dalje i tako dalje. Mi ako se nađemo, još sad njima smo ostavili mogućnost da mogu da traže da bude kažnjen inspektor od 50 do 150 hiljada dinara. A ja sam imao slučajeve gde su podnosili krivičnu prijavu i maltretirali inspektora sa navodeći da je, ne znam, omastio zapisnik i šta ja znam, znate. Zato moralo bi da date neku posle instrukciju, jer mi samo moći ćemo posle na osnovu te instrukcije da se prošire taj obim naloga. Jer kad ode, recimo, što je govorio na Kopaonik, je sad 3 sata, je, pola 4, da li on treba da završi sad sa nalogom pa da dođe sutra da nastavi tamo gde je počeo da radi? To je ono što, i kad na početku ovog razgovora, da bi morali nekako da uzmete u obzir konkretne situacije, da ima inspekcija koje su vezane za prostor, da ima inspekcija koje nisu dovoljno niti edukovane, što je pitao kolega, opremljene i edukovane, što je pitao kolega da li će razumeti inspektori kad im nešto objašnjava. A ovi uticaj, pazite, inspektor ima 50.000 platu, pa da mu zatraži i da dobije na sporu kad nevladina organizacija ga tuži, znamo, više manje znaju o kojoj nevladina organizacija govori, da ne spominju ime, to će biti strašno. Jer će moći inspektor da nastrada zbog proceduralnih razloga, nije tu samo u pitanju da ćemo poštovati zakon, nego konkretno, da li će ovi jadni ljudi koji obave, zaista jadni ljudi, pazite, koji rade pod veoma teškim uslovima, biti još kažnjeni umesto da budu, da im se kaže hvala što radi jedan veoma težak i odgovoran posao. Hvala. Jasno je da postoji period prilagođavanja svih i jasno je da
između ostaloga i koordinaciono telo u vezi sa određenim smernicama koje daje i u vezi sa tumačenjem određenih odredaba, a posebno u pojedinim oblastima, jer kao što smo videli u nekim oblastima procena rizika, na primer, već dugo funkcioniše, u nekima se tek uvodi i u tom međuperiodu i itekako je važno da se postignu ciljevi zakona o kojima smo govorili, a da se uvaži i realnost. Evo još, izvolite. Da, samo izvolite. Slučajno sam pročitao sad. Nalog se odnosi na duži vremenski period, do okončanja inspekcijskog nadzora, kako ste rekli. U tom slučaju to dozvoljava slobodu da kolega siđe sa kopalnika, da sad dođe, uzme dopunski nalog, da sutra ponovo izađe na kopalnik, jer se izgleda i rešenje mora doneti do okončanja posla iz naloga. Ako inspektor ne donese rešenje po isteku dana okončanja inspekcijskog nadzora određenog u nalogu za inspekcijski nadzor, odnosno po isteku zakonskog roka za donošenje rešenja itd. Znači, ako ja kao rukovodioc dam svom kolegi nalog i kažem za 10 dana mora da se uradi to, ili recimo za 15 dana, znači ima mogućnosti da eventualno i silazi sa kopalnika, uzima dopunski nadzor, utvrđuje činjenice i vraća se ponovo. Ne, to nije sporno, ali je poenta u tome da, primer radi, ako je on tamo i ima mogućnosti da u naredno 2 sata obavi i ono što je, da ne bi silazio i vraćao se, u tom smislu, znači. A s druge strane i ovo pitanje vremena trajanja, dakle, veoma je važno sa aspekta nadziranog subjekta da to bude definisano, ali opet, vidite, ovde sve je veća kreativnost inspektora i korišćenje stručnih znanja i poznavanja situacije. Dakle, vi već na osnovu svog iskustva i te kako znate koliko je realno vreme potrebno da traje nalog, ne znam, u ovom subjektu ili u onom subjektu, koliko otprilike ostavite i nešto možda malo vremena, ne u smislu predugačko, ali nešto vremena ako je to neophodno da biste mogli da, imajući u vidu nepredviđene okolnosti na koje može da se naiđe. Imamo posle akt o primjeni propisa, pa ćemo i to. Evo još jedna tema gde je moralo da bude balansiranje. To je ovo obaveštavanje. Znači, predviđeno je da inspektor treba da obavesti nadziranog subjekta i da to učini najkasnije 3 radna dana pre početka nadzora i da mu da i podatke gde se nalazi kontrolna lista kako bi i on mogao da se pripremi. Ovo je jasno da ima više razloga za ovu odredbu, da se omogući nadziranom subjektu da se bolje pripremi, da eventualno i određene stvari, to je ona preventivna funkcija koja nije sredio i sredi u pozitivnom smislu, ali ne samo za tu situaciju, nego generalno. Ali već u sledećem imate čitav niz izuzetak kada može da počne bez obaveštavanja. Jer je jasno, evo imamo i inspekciju rada, je li tako, da ovi subjekti koji rade, znači radnici na crno, jasno je da u tom trenutku neće biti tu, a nakon okončanja nadzora će biti tu narednih meseci i tako dalje. Tako da jasno je da je ovde zakonodavac vodio računa i o tome. I u nekim, naravno, otklanjanje opasnosti ove formulacije koje smo već imali. Što se tiče pokretanja postupka inspekcijskog nadzora, on se pokreće i vodi po službenoj dužnosti ili povodom zahteva nadziranog subjekta ili drugog lica kome je posebnim zakonom priznato svojstvo stranke. E sad, ovde je veoma važno da se razume. Znači, naravno da je pravilo po službenoj dužnosti. Ali imate situacija gde sam nadzirani subjekt želi da se izvrši provera ispunjenosti određenih uslova, na primer, treba da izveze neku robu, to je jedna situacija u inostranstvo gde su određeni standardi, pa mu je potrebna to rešenje o ispunjenosti uslova. A isto tako imate, mi smo uglavnom deregulisali, znači može se otpočeti sa nekom delatnošću, ali imate situacija gde je to ipak i dalje uslov da bi moglo određeno lice da otpočne određenu delatnost. Prethodna provera, ranije sećate se, bilo je pravilo ne možete ništa dok inspekcije ne izvrše kontrolu, sada je uvedeno obrnuto pravilo, ali imamo i tih situacija. I imate neke posebne zakone gde je određenim licima priznato svojstvo stranke, tada može po zahtevu stranke. Ono što je ključno, to su ove predstavke, pomenuo ih je kolega Stefanović, vi znate da postoji veliki broj lica koji, nažalost, se bave podnošenjem predstavki, a iz nekih drugih razloga. Ti drugi razlozi mogu da budu višak vremena kojim raspolažem, komšijski, rođački odnosi i tako dalje.
Zatim može da bude eliminacija ili ometanje konkurentskog preduzeća. Dakle, postoje različiti razlozi. E, da se ne bi remetilo vaše postupanje, planiranje i sve ostalo, naravno da će se predstavke uzeti u obzir, ali ako je u pitanju neznatan rizik ili zloupotreba prava, onda vi nemate obavezu da u vezi sa tim postupate. Znači, jedino što ćete uraditi, to je to obaveštavanje, ali nema to lice položaj stranke u upravnom postupku, čime se praktično, jer opet govorim, moralo je da se balansira, da se omogući podnošenje predstavki, to nije sporno, i naravno, ukoliko utvrdite da ta predstavka ima osnova, nekad vam je to jedan od glavnih izvora informacija u vezi sa određenim i naravno da ćete ući u taj postupak, ali za razliku od onih tumačenja koja su bila, da praktično po svakoj predstavci vi ste dužni da izađete, onda se praktično ometa vaš rad i moguće su zloupotrebe. Izvolite. On podnese krivičnu prijavu zbog nečinjenja inspektora. Da li ja, ovo što ste vi rekli, ja odnesem procenu rizika i tužiocu kažem, izvini, nije rizičan. Ne moguće. Da li to mene spašava ili ne? Ne. Ne. Da. Ne. U kom smislu ne? Sigurno. Šta, sigurno? Sigurno da ne znam. Nisam čuo, sigurno? Kažem ovako, pazite, da pita kolega. Da. Evo, bit ću se vratiti na ovu situaciju, to sam imao. Tako radi. Uzmu, recimo, šta ja znam, imaju neku predstavku, onda se, imate ovaj četvrti slučaj koji niste peti, kako hoćete da ga nazovete, to je isto delovanje tih nevladinih organizacija, koje, recimo, su, oni su veoma dobro, i zaista su naučili, dobro su organizovani, dobro umreženi, za razliku od drugih korisnika, ili inspekcija. Inspekcija nema, recimo, meni je žao što mi sutra nemamo i u vođenju kampanje. Nema znanja kako se vodi negativna kampanja, da su oni po tim podložni. I recimo, oni sad ima, oni su umreženi, oni onda prvo ciljaju, recimo, ne samo na vas kao inspektora, nego ostavljaju prijave i šefovima, ili čak traže smenu, suspenziju ministra. Normalno, kod svakog se onda javlja taj oštaj autocenzure. A kad počnu da deluju na sudsku skupu, moguće da budete kažnjeni. Jer će se bojati svaki i sudija, ili što znam, bojat će se javnosti, pa reći, Bože moj sveti, te nevladine organizacije imaju zahtev, ne znam, konkretno je kod nas problem sa dobrobiti životinja, što je okej, što je njihovo pravo, legitimno pravo, ali mi nemamo mehanizam kroz zakon da odgovorimo na pravi način u onim slučajima kad ti zahtevi nisu opravdani. Okej, što oni traže sve, ali nisu često zahtevi opravdani, znate. I onda imamo mi veliku na sebi šansu da se nađu u veoma, veoma neprijatnim situacijama. To su postavili svi na svojim koži. Sigurno. Ne, ja se slažem sa ovim da, pazite, to vam je, imate zakon o mobingu, imate zakon o uzbunjivačima, je li tako? E, ali imate i zloupotrebu mobinga, a imate i zloupotrebu uzbunjivača. Znači, jedna je stvar da neko legitimno podnese predstavku, ali to ne može i ne sme da bude osnov za određene zloupotrebe. E sad, navešću vam jedan drugi primer. Privatni izvršitelji, očas posla vas upuste u neki problem, iako čak možda i ne znate da imate dug, pa niste ni svesni, pa dođe do izvršenja, a posle kad treba da dođe do reizvršenja i do naknade štete, to je mnogo komplikovano. E, to je nešto o čemu generalno, i ovo se slažem sa vama, znači svaka čast svakoj nevladine organizaciji, kad smo radili strategiju za borbu protiv korupcije, bile su preporuke za nevladine organizacije. One su se bunile, kako to na njih da se odnosi? Ja kažem, pa znate šta, ako se zalažete za borbu protiv korupcije, ovo su preporuke, nisu obaveze. Elementarni je red da i vaše finansije budu na odgovarajući način sređene, a ne da se postavljate kao neko ko je iznad države. I tu mora da se isto i tekako, između ostalog, ja mislim da i koordinaciono telo treba da kroz odgovarajuće kampanje i reakcije na određene stvari, jer to i jeste cilj, pazite, i to kod koordinacionog tela, da vi niste sada kao pojedinačne samo inspekcije, nego dobijate jednu dodatnu težinu, jer ako u određenim situacijama se odreaguje na odgovarajući način, u krajnjoj liniji, pazite,
ja navodim to, ja nisam baš bio oduševljen onim svojevremeno zakonom gde kad nešto se objavi u novinama, pa onaj što objavi mora da u 48 sati dokaže da je tačno to što je tvrdio. Ali mora da postoji mehanizam i za iznošenje određenih tvrdnji i napade, jer u suštini vi radite nešto što je u javnom interesu. Znači, morate i vi da budete zaštićeni. Ne samo da ste vi izloženi, sa svih strana svi vas kontrolišu, ko će onda da radi taj posao i da ima, da nema autocenzuru u vezi sa tim. Dobro. Što se tiče... Izvite, i zaključak je jako tužioca, odnesem to ovdje pokrenuo na stranu. Činim, da li to mene svoje svako naše kolega? Čekajte, ali imate i podnošenje tužiocu krivične prijave, pa tužilac procenjuje da li će da pokrene krivični postupak, je li tako? Pa... Ko? Tužilac? Neće povodom ova... Pa čekajte, za koliko ljudi nije bio pokrenut postupak, a trebalo? Da, ali se zbog kontrastavnog sada čovjek sudi... A novi moment, grošku da čeka se pazni. Krenem, pa suđe. Mediji dalje navijaju to da inspektori za protivpožarnu zaštitu u Novom Sadu budu praćeni. To je medijski prihod. Jasno. Ali oni imaju resurse, imaju sredstva. Mi nemate, koja samo svoju platu. Dobro. U svakom, mislim, možemo još o tom... Ne, nije dobro, ali... Ne, jasno. Izvolite. Ja bih samo da, u vezi sa podnošenjem krivične prijave, dakle, nesavestan rad u službi, to je, pretpostavljam, neko krivično delo koje bi taj podnosilac predstavke uputio inspektoru kao službenom licu. Ali meni se čini da iz opisa krivičnog dela tu treba niz pojedinosti da bude dokazan da bi se ustanovila povreda zakona od strane inspektora. To je član 361 KZ-a. Meni je lakše bez mikrofona, ja se izvinjam. Tako, okej. Službeno lice koje kršenjem zakona ili drugih propisa ili opštih akta, propuštanjem dužnosti nadzora ili na drugi očigledno nesavesno ili na drugi način očigledno nesavesno postupa u vršenju službe, iako je bilo svesno ili je bilo dužno i moralo biti svesno, da usled toga može da nastupi teža povreda prava drugog ili imovinska šteta, pa takva povreda, odnosno šteta u iznosu koji prelazi 450.000 dinara i nastupi, kazniće se novčanom kaznom ili zatvorom do 3 godine. Ja imam uverenje, kada posmatram biće ovog krivičnog dela, da javni tužilac bi svakako morao da ceni sve ove navode i prilično sam siguran da bi neku neosnovanu krivičnu prijavu ili ona koja je, kako da kažem, potanka sa nekog stanovišta dokaza koji se predlažu, pogotovo od lica koja se bave, da kažem, podnošenjem različitih predstavki protiv drugih, da je inspektor kao službeno lice u ovom slučaju prilično slobodan da svoj rad neometano vrši, a svakako diskrecija javnog tužioca trebala bi da prevagne i na kraju da uvaži vršenje javne službe. Moje mišljenje. Da ne širimo više ovu priču. Biće krivično delo nesavestan rad u službi, znamo svi za presumpciju nevinosti. Odgovorno tvrdim. A evo, mogla sam ja ovo i bez mikrofona, odgovorno tvrdim, a evo neka me podrže kolege, ajde neka kažu, tačno je, da za inspektore u vršenju njihove dužnosti kod javnih tužilaštava i kod sudova ne postoji prezumpcija nevinosti, da smo mi dovedeni u situaciju da dokazujemo da nismo krivi, a ne ona druga strana da dokazuje, dozvolite, iz ličnog iskustva. Ne, pa strašno. E, a kolege neka me podrže ako smatraju da je ovo tačno. A odlično znamo za nesavestan rad u službi, pa prevara službenog lica, pa zloupotreba službenog, bla, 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 znamo i biće krivičnog dela i kako ide postupak, je li sve, ali vam tvrdim da smo mi jednostavno omražena kategorija, svi smo
vi tamo lopovi, znači mi smo za narod svi isti, ne znaju oni, ja sam tržiš i ti si građevinski, kolegi su, to je tako, ali da ne bismo širili temu, ja bih voljela da čujem vaše predavanje, pa da posle postavljamo pitanja i da komentarišemo i tako. Zato sam ja i rekao jednom trenutku da se vratimo na ovo, a ostaće još vremena, bit će prilike da... Dobro, što se tiče početka inspekcijskog nadzora, to je ovo što smo rekli, počinje uručenjem naloga, pri čemu je moguće da to lice odbije uručenje, onda je dovoljno pokazivanje naloga i predočavanje njegove sadržine nadziranom subjektu, odnosno prisutnom licu. Ako nalog nije izdat u skladu sa zakonom, onda bilo koja prva radnja koja je usmerena na vođenje inspekcijskog nadzora dovodi do pokretanja postupka. Što se tiče prava i dužnosti nadziranog subjekta, to je nešto što je ovim zakonom detaljnije predviđeno, počevši od toga da se jednako postupa u istim ili bitno sličnim situacijama. To je ta ravnopravnost ne samo pred Ustavom i zakonom, nego i u pogledu tumačenja Ustava, odnosno zakona. Nadzirani subjekt ima pravo da bude upoznat i sa predmetom i trajanjem postupka, nalogom, dakle, da bude aktivan i u izvođenju dokaza i da sam nudi dokaze, znači to je nešto što je inače u Zakonu o opštem upravnom postupku sada konkretizovano na oblast inspekcijskog nadzora. Isto tako, ako se vrši zajednički nadzor, on ukoliko određene dokumente predoči jednom inspektoru, on ne treba da predočava i drugom inspektoru, što je na određen način u vezi sa smislom zajedničkog nadzora, a to je da se postigne veća ekonomičnost postupka i bolja saradnja između inspekcija. Takođe može da uskrati i davanje onih podataka koje je već ranije u nekom prethodnom inspekcijskom nadzoru dao, sem naravno ako je došlo do promene, na primer promenjena je dokumentacija ili činjenično stanje, ili ako je u pitanju preduzimanje određenih hitnih mera. S druge strane su dužnosti samog nadziranog subjekta, to je da prisustvuje samom inspekcijskom nadzoru ako je uredno obavešten i s druge strane to može da, moguće je njegovo neprisustvo ako ima naročito opravdane razloge o čemu je dužan da pravovremeno obavesti inspekciju. S druge strane, mora da omogući inspektoru nesmetan nadzor. To znači pristup celokupnoj dokumentaciji, lokaciji, sve sad zavisi koja je vrsta inspekcije u pitanju, šta će biti predmet nadzora, da mu omogući radni prostor, da mu blagovremeno pruži potpune i tačne podatke, ukoliko nešto ne može, da to pisano obrazloži. Zatim, dužan je da se na zahtev inspektora izjasni o predmetu nadzora, ovo što ste vi pomenuli, da poštuje integritet i službeno svojstvo inspektora. Znači, to je, ja mislim da između ostaloga u koordinacionom telu, iako se ovaj zakon ne odnosi direktno na MUP, ali mislim da bi trebalo da budu i predstavnici MUP-a, kako bi se obezbedila bolja koordinacija u vezi sa sprovođenjem ovog zakona, jer to je osnovno pravilo. Ako se oseti odmah od početka primjene ovog zakona da postoji jaka volja države da eliminiše nezakonito ponašanje i da svako ko se suprotstavlja državi da to nije najbolji mogući način ponašanja i da to sve podrazumeva sve moguće posledice po njega u negativnom smislu, tek tada onda će se smanjiti potreba posle toga za intervencijom Ministarstva unutrašnjih poslova. Što se tiče ovlašćenja inspektora radi utvrđivanja činjenica, one su najšire moguće postavljena od uvida u javne isprave, a ovo što je veoma važno, to je taj uvid u ličnu ili drugu javnu ispravu sa fotografijom podobnu za identifikaciju relevantnih lica. Neke inspekcije nisu imale to ovlašćenje, a to bitno pojednostavljuje i uzimanje izjava različitih svedoka i lica koja su u subjektu koji se nadzire, tako da se na taj način proširuju ovlašćenja inspektora u vezi sa tim. Uzima pismene i usmene izjave, naloži da u određenom roku stavi na uvid dokumentacija nadziranog subjekta. Sve ono što je veoma važno po prirodi inspekcijskog nadzora, pošto je to neposredan uvid u poslovanje i postupanje fizičkih, odnosno pravnih lica, fotografiše i snimi prostor i druge stvari. Dakle, to je
krajnje široko postavljeno i to je ta prednost u odnosu na važeća rešenja zakona o državnoj upravi. U posebnim zakonima jesu data ta neka ovlašćenja, ali sada je to praktično omogućeno za sve inspekcije. Moguće je da određeni privredni subjekt obavlja, određeno pravno lice obavlja svoje delatnosti preko organizacionih jedinica u različitim, ima sedište u, na primjer, jednom gradu, a obavlja svoju delatnost u različitim opštinama, gradovima, odnosno gde se nalaze inspekcije. Tada se u pogledu nadzora nad zajedničkim elementima, zajedničkom dokumentacijom, taj nadzor sprovodi u sedištu. I to je i logično, a isto tako inspekcije koje vrše nadzor nad pojedinim delovima, dakle organizacionim jedinicama, će od te matične, da kažemo, inspekcije u pogledu sedišta dobiti sve te relevantne podatke, što isto pomaže i koordinaciji, a i olakšava položaj ovog nadziranog subjekta. I kod neujednačenog postupanja prema organizacionim jedinicama, bilo taj subjekt ili inspekcija mogu da zatraže akt o primeni propisa. Malo kasnije ćemo objasniti koji je smisao. To je ono, suština je, ranije kada se zatraži mišljenje, to je i dalje po zakonu o državnoj upravi, dobijeno mišljenje ne obavezuje organ. I jasno je, objasnit ćemo kasnije, da taj model nije bio najadekvatniji ni sa aspekta subjekta koji traži, ali isto tako i sa aspekta inspekcije. Ovo oko uzoraka smo spominjali, to je prepušteno ministru, odnosno imaocu javnih ovlašćenja, da u određenoj oblasti bliže uredi uslove i načine uzimanja uzorka, jer je to doista specifično. Treća lica takođe imaju svoje obaveze u pogledu vršenja inspekcijskog nadzora. Ona imaju obavezu da omoguće inspektoru pristup poslovnom i drugom nestambenom prostoru. Inače, vi ste primetili da je ovim zakonom regulisano i ono pitanje ulaska u stambeni prostor, jer je bilo uočeno da u nizu situacija se stambeni prostor zloupotrebljava i koristi za ili obavljanje neregistrovane delatnosti ili inače za neke stvari koje nisu predviđene zakonom. Ukoliko treća lica ne omoguće nadzor, inspektor prema njima ima ista ovlašćenja kao i prema nadziranom subjektu, a isto tako oni mogu da se nađu i onoj ulozi svedoka i sve ona pravila koja se tiču za pozivanje svedoka, neodazivanje, kažnjavanje, to sve važi i za njih. Nekad je potrebno privremeno oduzeti određene predmete radi obezbeđenja dokaza. To je ili predviđeno posebnim zakonima. Ako je, na primer, vezano za krivični postupak, prekršajni postupak, onda se primenjuju pravila koja važe za taj postupak. Međutim, zakon je nezavisno od tih situacija inspektorima dao ovlašćenje da za svoje potrebe mogu isto tako, kada je to neophodno radi obezbeđenja dokaza, da privremeno oduzmu te predmete. U vezi sa tim izdaje se odgovarajuća potvrda gde se tačno precizira šta je oduzeto, kada i tako dalje. Zakon predviđa da se ovim predmetima ne može raspolagati, predviđen je način čuvanja, ali šta je moguće da ti predmeti budu izloženi, da su podložni kvarenju, životinju, uginuću i tako dalje, onda je moguće da oni budu prodati, naravno, ukoliko uopšte mogu biti predmet prodaje i ako ispunjavaju sve uslove da mogu da se nađu u prometu, što znači praktično sa aspekta većeg broja različitih inspekcija. I novac koji je dobijen prodajom se deponuje do odluke nadležnog organa. Ono što je važno, troškove uništenja za one predmete kod kojih to nije moguće, snosi vlasnik, ako on nije poznat ili nije dostupan, onda uz pravo na regres snosit će inspekcija, dakle uz pravo na regres kada se utvrdi ko je vlasnik. E sad, ima jedno pitanje koje je veoma važno, to je ovo postupanje inspekcije u pogledu delatnosti ili aktivnosti u delokrugu druge inspekcije i tu smo već imali određene situacije u praksi. Dakle, pazite, ideja je baš ta, međusobna saradnja. Ako je neki inspektor već negde i utvrdi nešto, na primer, da neki subjekt nije registrovan ili sam može na osnovu svog saznanja i znanja i veština da utvrdi određene činjenice, pošto to nije u njegovoj nadležnosti, on će u vezi sa tim sačiniti i bez odlaganja proslediti nadležnoj inspekciji, koordinacionom telu i nadležnom organu zapisnik.
To je veoma važno jer su praktično tada utvrđene određene činjenice, na određen način su i obezbeđeni dokazi, a ne remetite nadležnost, nadležna inspekcija će u vezi sa tim doneti odgovarajuće rešenje koje je neophodno za tu situaciju. Šta se desilo u praksi? Jedna inspekcija je ne samo sačinila zapisnik, nego je donela i rešenje i naložila neregistrovanom subjektu da se upiše i da praktično predvidela određene mere prema njemu. Gde je problem? Da ste neregistrovani taj subjekt, pošto je reč o nenadležnoj inspekciji, vi biste mogli da izjavite žalbu i postavili, i naravno to rešenje bi palo i to nije dobro ni sa aspekta procene rizika, ni autoriteta države i svega ostalog. I tu smo razmišljali kako tu situaciju da rešimo. Dakle, treba se držati ovoga što je predviđeno, to je jasno predviđeno, ali za slučaj da dođe do toga da je neko uradio i ono što je u nadležnosti druge inspekcije, odgovor, evo možemo zajednički da ga razmotrimo, bio je sledeći. Ta nadležna inspekcija bi trebalo da izađe svakako i da utvrdi, jer ona može da utvrdi još neke činjenice iz svoje nadležnosti, da donese rešenje. Onda imate dva rešenja, jel tako? Ono prvo koje je možda napadnuto žalbom, a možda i nije, i ukoliko, šta ste time eliminisali? Eliminisali ste rizik da eventualno povodom žalbe ono prvo rešenje padne i to lice, naložili ste mu sve one mere koje inače su iz vaše nadležnosti, a ukoliko bi eventualno to lice propustilo, da kažemo, rok za žalbu, onda onaj organ koji je nadležan da vrši nadzor nad prvom inspekcijom, može na osnovu odgovarajućeg vanrednog pravnog sredstva poništavanje rešenja, imate ono poništavanje i ukidanje rešenja po osnovu službenog nadzora, da poništi to prvo rešenje, sem naravno ako je u nekom delu ta inspekcija iz svoje nadležnosti utvrdila nešto što je neophodno da se uradi, primera radi, ako se taj subjekt registruje po osnovu onog rešenja koje je donela druga inspekcija, a na primer nije bio postavio protivpožarnu zaštitu kako je potrebno, onda naravno da on neće moći da samim upisom u odgovarajući registar neće moći da obavlja tu delatnost dok ne otkloni sve te nedostatke. Evo, to je, znači, ne kažem da je idealno rešenje, ali upravo ovo što vi kažete, život zahteva pronalaženje određenog modela. Ukoliko bi se to dogodilo, a dogodilo se u praksi, to bi moglo da bude, evo, ako se slažete, neki način da se, ali je zato veoma važno da se te odredbe pravilno tumače i zato će biti odgovarajuće i smernice i koordinacione komisije u tom smislu. Gospodin Jovanović, izvolite. To obaveštavanje druge inspekcije. Dobro. Inspektor koji je u pregradu može da ima žestok problem. Evo jedan primer, kolega Ivan će se setiti toga, pošto je Novi Sad, nažalost, u zadnjih 15 godina ima izuzetno loše događaje, jedan od tih je bio nečuveni lounge, gde je inspekcija turistička bila, naložila je tamo neku vodenu sudoperu i ne znam šta još, ali nije reagovala na neku jamboliju po zidovima. Inspektorka je dobila krivičnu prijavu jer nije reagovala spram elemenata zaštite od požara. Koji je nivo koji inspektor mora da ima u prepoznavanju drugih propisa i posebnih ovlašćenja? To je vrlo široko. Nas ovde ima 30 i nešto inspekcija, ja pojma nemam koja su ovlašćenja za lekove, za hranu, za kvalitet zemljišta, niti kako to da naučim. A po ovome može da bude kriv što nije reagovao spram nečeg drugog. Ne, evo da vam kažem, znači šta je ideja ovde? Dakle, ne da praktično, jer pazite, između ostaloga, zašto imamo 36 ili već koliko inspekcija? Zato što vi ste usko specijalizovani u vašoj oblasti, upravo ovo što ste rekli. Kao što ja možda znam nešto iz upravnog prava, mnogo manje znam iz krivičnog prava, ja i za ovo neću da tvrdim da znam, a tek za ono ne. Dakle, jedna je stvar, ako ja naiđem na nešto, primera radi, vidi se da nema uopšte dokumentaciju u APR-u, to mogu čak i ja koji nisam inspektor da vidim da on nije registrovan subjekt, primera radi. Ali sve ovo drugo, dakle, nije pretpostavka da se sada ti ljudi, inspektori koji nisu za to nadležni, uvedu u stanje da maltene moraju sve da znaju i da ne, to nikako. Nego jednostavno, ako je nešto što je primera radi evidentno, da neka cev koja je, ne znam šta, zagađuje životnu sredinu, to primeti i građanin koji podnosi predstavku, ali ne u smislu da postoji obaveza, nego u smislu da postoji mogućnost.
To je suština, jer bismo u suprotnom, to je ono što, zašto smo i kod uzimanja uzoraka rekli, ne može opštim da se predvidi, jer onda bismo, onda gubimo smisao specijalnosti. Znate šta, to treba da prepozna i javnost, jer ljudi su čudni. Predstavke stižu svakojake i uvek je jedna strana povređena. Da li je bilo osnova za postupanje ili nije bilo osnova za postupanje, kreće lavina kontra. Veoma je važno, kod bilo kog zakona, evo sad ide i novi zakon o opštem upravnom postupku, znači javnost mora da bude i te kako dobro upoznata. I između ostaloga, ja ne znam ovo vreme što se provodi na reality show, mislim da tu i te kako ima dosta prostora za ove stvari. Jer to je ljudima, čini mi se, nešto važnije od onog tamo. A ujedno sredstva, ja bi to lepo oporezovao i prebacio sredstva za ovo, da i deca dobiju odgovarajući dečiji program i naučni, ali to nije tema, da vas ne zanima. Dobro, ovde, kad ste već spomenuli, ovaj treći deo ovog slajda se odnosi na vas, kada uoči da je neophodno preduzeti hitne mere, bez odlaganja obaveštava nadležnu inspekciju i sektor za vanredne situacije. Dakle, to je to. Znači, jednostavno, uočit će nešto, vi niste u tom trenutku tu, jasno je da vas kao nadležne... Nešto si put nešto misle stvari, ali dobro. Da. Nisu, ali... Jasno. Pa dobro, sad i ljudi nemaju uvek baš procenu da li je to za, treba podizati najviši stepen uzbune ili ne treba, to je sada već... Aha, idemo. Evo ga spomenuti akt o primeni propisa, tu se desila jedna ključna promena, dakle, bilo da to traži sam inspektor, bilo nadzirani subjekt, ideja je sledeća. Ako imate problem u vezi sa tumačenjem propisa ili različito tumačenje propisa, onda je neophodno da nadležni organ u vezi sa tim izda odgovarajući akt o primeni propisa. Kada se izda taj akt, onda nadzirani subjekt ne može biti sankcionisan ukoliko se pridržava tog akta o primeni propisa. Znači, suštinski mišljenje obavezuje. Ali, postoji izuzeci, a to je da mera može biti izrečena ako je propis promenjen, a bilo odgovarajuće obaveštenje da je propis promenjen zato što važniji je, naravno, novi zakon nego staro tumačenje prethodnog zakona. Ako je akt bio netačan, a inspekcija, jer može da se desi i to, na vreme obavesti to lice i bilo je dovoljno vremena da lice uskladi svoje poslovanje, takođe ne može da se poziva na taj akt i naravno kada je u pitanju sprečavanje ili otklanjanje opasnosti po život ili zdravlje, s tim što tada to lice ima pravo na naknadu štete i naravno četiri, to je neregistrovani subjekt, on ne može uživati ovu zaštitu jer on inače ne poštuje propise. Isto tako, ako je u postupku za delo kažnjivo propisom protiv lica koje je postupilo prema aktu, smatra se da je ono propust učinilo u pravnoj zabludi, osim kada su ispunjeni ovi uslovi koje smo sada pomenuli i gde je teret dokazivanja da to lice nije bilo u pravnoj zabludi, snosi suprotna stranka. Kod nepoznatog subjekta to je ono ostavljanje odgovarajućeg obaveštenja i ako se naknadno uništi to obaveštenje, smatra se da je obaveštenje bilo, da je dostavljanje izvršeno uredno. Isto tako i u vezi sa donošenjem rešenja, ističe se na vidljivom mestu, dakle, sama činjenica da neko lice nije nepoznato, a da su u pitanju neke nezakonitosti, neće ga spasti. Zapisnik o inspekcijskom nadzoru. Vi ste dobili razne formulare pri kraju. Imajte u vidu, to je model koji treba da vam pomogne i olakša. Ne znači da sve to treba da bude popunjeno, sve zavisi od vrste inspekcije, od konkretnog, znači korisno je uvek imati neki model, ali ćete ga vi prilagoditi. Zapisnik, izvolite. Ovo je priručnik modela akta. Jesi. Da, to je pravilno. Da, to je pravilno. Zapisnik je veoma važan, to znate i vidite šta sve on sadrži i on se dostavlja subjektu u roku od 8 radnih dana od završetka nadzora. Moguće je da se stave primedbe na zapisnik u roku od 5 radnih dana, inspektor će ih ceniti, moguće je da izvrši i dopunski inspekcijski nadzor da bi utvrdio činjenice na koje se primedbe odnose, a ukoliko su nove činjenice i novi dokazi zbog kojih treba promeniti činjenično stanje ili pravne tvrdnje, inspektor će sastaviti dopunu zapisnika, veoma važno, na koju se ne može staviti primedba. Da vas ne bi stalno, znači imate onaj prvi zapisnik, ovaj drugi, ako je potrebno, nakon toga
Ne, i može se u vezi sa tim, naravno, promeniti mera, zato što se promenilo činjenično stanje, ili odustati od neke mere. Rešenje je onaj akt kojim se odlučuje o merama. Međutim, ukoliko se ne utvrde nezakonitosti i nepravilnosti, postupak se okončava dostavljanjem ovog zapisnika kojim se konstatuje da nije bilo nezakonitosti i nepravilnosti. Izuzetno su moguća usmena rešenja, to znate inače u vanrednim okolnostima. I šta je važno, ovaj poslednji stav, ako inspekcija odstupi od uobičajene prakse, može da donese drugačije rešenje, ali u obrazloženju mora da da razloge za to. To je inače kao kada se menja praksa, kada prvostepeni organ treba da uveri drugostepeni organ, iz kojih razloga bi i drugostepeni organ trebalo da promeni način tumačenja. Zatim, ukoliko se ne donese rešenje, to je ovo što ste pomenuli u određenom roku koji je predviđen u nalogu, odnosno za donošenje rešenja, subjekat može da zahteva, može da mu bude od interesa da se donese rešenje i ukoliko inspektor to ne učini u roku od 8 dana, smatra se da je, da ne je bilo nezakonitosti, odnosno nepravilnosti. Isto tako, kada je onaj zahtev za utvrđujući ili potvrđujući inspekcijski nadzor, važno je tom subjektu, njemu nije dovoljno samo da vi imate taj zapisnik, nego mu treba rešenje da bi on mogao da dokaže i tada se isto smatra ako se u tom roku ne donese rešenje da je reč o zakonitosti i pravilnosti. Uobičajeno je, protiv rešenja se može izjaviti žalba u roku od 15 dana. Ona po pravilu ima suspenzivno dejstvo, odlaže izvršenje rešenja, ali naravno ima čitav niz situacija kada je to neophodno radi preduzimanja hitnih mera ili u posebnom zakonu može biti drugačije određeno. Novina je jedna, obratite pažnju, da kada je prvostepena odluka bila poništena, drugostepen, i sada ponovo odluči prvostepeni organ, ne može drugostepeni organ opet da poništava i da vraća, nego će sam odlučiti. To je da ne bi stalno se predmeti vraćali. Drugostepeni su se žalili, naravno, jer imaju utisak da će prvostepeni da ih preopterete, jer oni obično žalbu baš i ne daju mnogo odgovora, nego proslede drugostepenim, ali to smo i u ZUP-u vodili računa, a sa tim je povezano i sistem ocenjivanja, tako da će biti stimulisani prvostepeni da postupaju po žalbi, ono što inače znate da možete. Izvolite. Znači, u ovom slučaju se ne primenjuje ZUP, nego zakon inspekcije? Jeste, ali i u novom ZUP-u se ide u tom smeru da će prvostepeni... Ne, ovo je poseban. Ovo je poseban, razumete. Ali još nije počeo s primenom ovog odredba. Da, to će... Jeste. Evo, daćemo vam par primera. Ja sam vam već naveo ovaj primer koji je desio se u praksi. To je ovo kada inspekcija za jedan isti objekat, to je ovo što ste i pominjali da imate u praksi, neprekidno dobija prijave i za ona pitanja za koja nije nadležna. Postupajući po prijavama, inspekcija je više puta utvrdila da nema nepravilnosti u delu koji spada u njihovu nadležnost, znači ako ima nepravilnosti moguće je u onoj nadležnosti neke druge inspekcije i da je reč o očigledno neosnovanim prijavama. U vezi sa pitanjima za koja nije nadležna inspekcija, ne preduzima aktivnosti uz obaveštenje podnosiocima prijave da za njih nije nadležna. Podnosioci prijave izražavaju kontinuirano nezadovoljstvo zbog nerešavanja problema. Na koji način bi inspekcija trebalo da postupi u ovakvim slučajima? Da, zato smo gledali da bude nešto što je inače u praksi. Samo da predložim, ako mogu u grupi da... Ako možete u grupi, tako ako sedite da prodiskutujete, pa onda da vidimo ko ima neki predlog za rešenje. Sad se pojavlja tu problem moj, znači mi odemo pod poslodavcu, utvrdimo činjenicu, obezbedimo dokaz i tako dalje, tako mi su kancelari, onda tu se činjamo zapiski postupak. Moramo tom poslodavcu da donesemo zapiski na drugi rok od 8 dana, onda stavimo dvije mogu na to. Ovdje sad, praktično iz ruke, ono tamo čino rekla, da zapisi se čine shodno odredbama koje se odnose na to iz ruka, jeste na javna ispjeva i se mora se smanjati dokaz i sredstva za ove situacije.
zaštićeni zakon inspekcijskog nadzora i trebalo bi izmeniti značaj. Da, da, pa ovo što ste rekli, pazite, ovo sve što je regulisano ovim zakonom o inspekcijskom nadzoru, to se primenjuje. A za ona pitanja koja nisu uređena, primenjuje se ZUP. Izvinite, vi ste ovo govorili, pratite se. Vi ste neki projekte koji inženjeri bavi se poslovom bezbednosti i zdravlja radi od vas kod poslodavca da mora da primeni 20 po zakonskih akata, odnosno propisa o preventivnim merama. E, to. To stvarno ne možemo zapisati da nas ništa. Može samo da utvrdi činjenice i da vizualno označi kako to izgleda, a onda da se vrati i da utvrdi činjenice i da naloži mere. Jasno. To zapisno. Dobro, hoćete, jel ima neko ko bi komentarisao ovu situaciju koja je česta? Evo, možete, izvolite. Pa mi smo neke od ovih primera već dobili u materijalu pozivu. Kako i inače radimo u ovakvim slučajevima, prosledimo prijavu organu za koji smatramo prema našem znanju da je nadležan i o istom obavestimo podnosioca prijave. Znači, obaveštavamo vas da je vaša prijava prosleđena tome i tome. Ali on piše ponos. Pa neka ga, svako svoj posao. Ali svako svoj posao ne krene. Već obavešteni, da je papir samo sačuvaš. Da, praktično ga... A onda ako podnosi protiv nekog lica, onda bi ja kao to lice podneo tužbu protiv njega, pa bi ja njega zanimao malo u vezi sa zloupotrebom prava. Moramo sve više tu, pazite, stalno pozivanje na pravo, da neko ima nešto kao pravo, to je u redu. Ali to je kao kad slušam muziku do određenog broja decibela, to je moje pravo, a ako prelazim određeni broj decibela, to je zloupotreba prava jer ja sve vas ometam. Ja zato sam pomenuo sudove, ja mislim da obuka ova koja je za ovaj zakon, da mora da se itekako obavi i u nadležnim sudovima. Pa i evo i tužilaštvo i ostalo. Sada imam da intencija ovog zakona preventivna policija i činjenica. Krajnja mera je represija od strane inspekcijskog organa, odnosno da nosi zahtjev za prekršajni postupak. Vi mislite da u jednoj državi u kojoj 41% gosti u kafića ne bi tražilo fiskalni račun i ne bi nikog prijavilo što nije dobilo fiskalni račun, u državi u kojoj 61% poslodavaca neće da prijavi drugog poslodavca koji nelegalno nešto radi i u državi u kojoj 66% lica na radu na crno ne bi htela da prijave poslodavca. Mislite vi da ova inspekcija može da uradi nešto? E, sad da vam kažem, sad ste pokrenuli jedno mnogo važno pitanje. Znači, mora da se posmatra sistemski. Znači, zakon o inspekcijskom nadzoru je jedan od elemenata sistema. Ja sam stalno i sa ministrom financija svojevremeno razgovarao. Dakle, vi morate da napravite ambijent u kome su porezi, doprinosi i sve ostalo razumni. Tako da većina bude motivisana da sve te dažbine plaća, jer o čemu se radi? Šta ovde u stvari mi imamo? Mi imamo, niko nije prevario ovde državu, nego oni koji uredno plaćaju su prevareni, zato što moraju više da plaćaju, zato što ovi drugi ne plaćaju. I to mora stalno da se, kad govorite i o raznim kampanjama i o svemu ostalom, znači, to je sve naravno određeni prelazni period, ali ne možemo više da donosimo zakone na brzinu zato što ovaj traži ili onaj traži, nego moramo da sednemo i da vidimo koji su to elementi koji su neophodni da bi se, dogod ne bude ta svest porasla. Represivna funkcija, pa ne može da se... Molim? Pa strah čuva Lojze. Mislim, Lojze je vinovnik. Strah čuva Lojze. Pa čekajte, pa jeste čuli šta sam rekao? Ako, zamislite ovako, ako imate izvesnost da ćete imati problem, pa naravno da neću onda da kršim propise. Ali ako nemam tu izvesnost, onda jednostavno to je poziv direktno na kršenje propisa. Pa čekajte, ako neko ko je plaćao pretplatu, je li ima utisak kad se pogleda u ogledalo da ima problem, zašto je plaćao pretplatu? U odnosu na one koji nisu plaćali. Izvinite, ako legalizujemo nešto što je bilo nelegalno, kako i to da tumačimo? Mislim, malo širim, ali hoću da kažem, to su sve elementi sistema. Je li ima još neko u vezi sa ovim? Ako ne, da pređemo na drugi primjer.
pričamo o licenciji? Jeste, o licenciji. Pošto mi već radimo ove kontrole, znači za slučaj da smo došli u kontrolu, a već je protekao taj period kad je, da kažem, nelegalno radio, jel, kako glasi imperativna odredba ovog zakona. Znači, nije imao licencu, on je nelegalan subjekt. Ali, šta možemo mi njemu da uradimo za nešto što je već prošlo? Ne možemo da izreknemo upravnu meru retroaktivno. Eventualno, ako je to... Sve je procena rizika, ja samo nisam znala da se to tako zove. Znači, moraju da se procene i ocene činjenice. Da li u tom periodu radio ex lege u smislu vodio evidencije propisane, izdavao račune, vodio dnevne pumpne izveštaje, pretpostavljam ako je licenca recimo neka za benzinsku stanicu. Znači ako je radio legalno, ne bi trebalo preduzivati mere. Međutim, ako je upravna mera ne može u ovom prvom ovde, upravna mera ne može u smislu ne možemo retroaktivno doneti rešenje zabranjujeti sa obavljanje delatnosti, ali može prekršajna prijava ili ako je zakonom predviđena neki drugi vid privredni prestup ili nešto, sa eventualnim obračunavanjem ukoliko postoji mogućnost nezakonito stečene imovinske koristi. U sledećem slučaju, ako u roku podneo nije dobio licencu do momenta kontrole, a ispoštovao on sve rokove, pa eto, rekli ste da bi trebalo svi da budemo umreženi, pa se nadam i sa tim agencijama, to je proverljiva činjenica. Može se pozove agencija. Znači, on ne bi trebalo da trpi štetne posledice predove... Zbog nečinjenja nadležnog organa. On je imao ranije dozvolu, podneo je na vreme, ima tamo kad treba da se podnese, organ nije stigao iz ovih ili onih razloga. Nije do njega, znači nije... Ne smemo, ja ne znam, baš sam sa koleginicom Vesnom na pauzi razgovarala. Imam utisak da inspekcije treba da se drže strogo zakona, što kaže ovaj kolega, da budemo formalisti. Ovo može, ovo ne može, ali nam je donekle ovde dato neko diskreciono pravo. Ono što ja kažem, opet je to neka procena rizika, odnosno naše zdravo rasuđivanje. Mi ne smemo da ometamo normalan pravni promet, tržište. Mi od tih ljudi živimo. Mi od njihovog plaćanja poreza živimo. I sad šta treba da... Kolega, evo, kolega misli drugačije, ali ja mu ne bih dala reč. Ne, ja mislim da je ovde stvar jasna. Ako krivicom organa, krivicom, jednostavno nemogućnošću da možda reši sve to, ovo lice nije bilo u mogućnosti da obnovi licencu ili da dobije već kako to ide, onda naravno da ne može da bude neko kažnjen za moju grešku. Samo pošto... Nama je dura lex sed lex, znači kakav god je zakon, mi moramo strogo, doslovce da ga primenjamo. Ako zateknemo neko protivpravno stanje, moramo da regulišemo situaciju. A ako je neko činio neko društveno opasno ponašanje u ovom smislu prekršaj kao jedan vid manjeg društveno opasnog ponašanja u odnosu na krivična dela, ali je društveno opasno ponašanje, zato je nadležan sud. Znači, bez obzira što nadležan državni organ nije izdao licencu, ovaj privredni subjekt ne sme da radi to što radi, jer je zakonski imperativ takav. I svim inspektorima koje ja kontrolišem, odnosno kontrolišem zakonitost rada inspektora Raškog, Rasinskog okruga i Pirota, tako i sugerišem, strogi formalizam postupiću. Znam ja da sve to nije u redu, ali neka on tuži državu onda. Tako je, to bi bilo... Neka tuži državu, on ima svoja prava. Ali mi moramo u upravnom postupku strogo da se držimo zakona o opštem upravnom postupku i lex specialisa koji imamo u odnosu na ZUP, koji konkretno ovde opredeljuju naše obaveze. Slažem se. I naši zakoni moraju da budu realni u smislu da... kada se traži izdavanje ili produžavanje neke dozvole,
onda jednostavno treba da budu predviđeni oni rokovi koji omogućavaju i organu i stranci da praktično obezbedi to u odgovarajućem roku. Pa, u većini slučajeva je posebnim zakonom i predviđen rok za podnošenje licence. Naprimjer, to imamo zakon o duvanu. Ja sad ne mogu napomenuti, ali mislim da je 60 dana rok da u tom roku podnese prijavu da dobije dozvolu za prodaju duvanskih proizvoda. Znači, svaki privredni subjekat mora da vodi o tom roku. A 15 dana mislim da agencija ili uprava za duvan je dužna da mu izda licencu ili dozvolu već, kako god. Znači, svaki privredni subjekat mora da vodi računa o tome. A isto tako imamo i situacije kada privredni subjekt ne podnese dovoljno dokumenata, odnosno akata koji su mu potrebni za izdavanje licence. I onda nam pokaže zahtev, da je on predao, znači zahtev nije dovoljan. Mora da to bude uredan zahtev. Onda je tu isto bitna saradnja sa drugim institucijama, sa agencijama, sa upravom. Znači to umrežavanje koje će nam mnogo značiti. Zakon o obrazovanju odraslih. Zato što vi danas imate zakon o obrazovanju odraslih je donet u junu mesecu 2013. godine, primjena je od 1.1.2014. godine. I sad vi imate situaciju da je ministar jedan ili drugi, svejedno je koji je bio, treba u roku 6 meseci da donese podzakonska akta, jer praktično obrazovanjem odraslih mogu da se bave samo oni organizatori javno ovlašćenja, da ga kažem. Zato su morali da ispunje određene uslove. Vi sad imate situacije da mnogi kozmetički saloni, frizerski saloni, ne znam, u tom mehaničkih radnje drže neke učenike, odnosno ljude od 30 godina preko nekih narodnih univerziteta i radničkih univerziteta angažovani kao neki učenici. A ti koji pružaju praktičnu nastavu moraju da budu čak uvedeni u registar Zavoda za unapređenje obrazovanja. I znate šta je ministar odgovorio na naše pitanje, ministar prosvete? Zato što su sad došli raznorazne agencije i privredna društva da prodaju ta uverenja o stručnoj sposobnosti bez veze. Pozivajući se samo na zakon o bezbednosti za radu bez člana i na zakon o radu, odgovorio je pa pošto nije ministar doneo, zakon se ne primenjuje. A njegova primjena je Skupština rekla da je od 1.1.2014. godine. Znači, sve te situacije su moguće. E sad mi kad smo podnosili zahtjev, počeli se da podnosimo zahtjeve, onda su svi univerziteti došli pod nas i rekli stvarno to nema smisla. Samo vi to u Kruševcu radite, a u stvari to je klasičan rad na crno. Da, to je pa. Evo ovako je jedno, malo glasno, jedan iz života ovako ljudi koji rade na terenu, inspekcije. Registracija službenih automobila. Uvek kada dođe taj zadnjih 5 dana do 10 kada treba da se registruje, onda mi šaljemo dokumentaciju za Beograd, a i dalje vozimo službeno vozilo. S tim što imamo fotokopiju. E sad imamo službeno lice drugog, suprot policija, koja nas uhvati na dan i dokažemo da je tog dana registrovan naš auto, on postupi i podnese prijavu protiv nas. I sudija normalno uradi. I ako dokažemo dokumentat na sudu da je tog dana auto bilo registrovan. Ma ja imam fotokopiju da je tog dana. Ali to ministarstvo nas tera zajedno, faktički nas tera da radimo nelegalno. Kaže, vozite slobodno auto, pokažite službenom licu fotokopiju da je postupak u toku. I mi u tom trenutku kad su nas kontrolisali, dokažemo da je tad u Beogradu izvršena registracija. Ali to nas ne opravdava, već budemo kažni. Aj, kratko ću samo. Zakon o bezbednosti saobraćaja na putu jasno propisuje šta vozač automobila kod sebe mora da ima kada ga zaustavi službeno lice i traži. Nikakve fotokopije, ništa zakon ne propisuje. Druga je stvar, da li će sud nakon podnošenja zahteva za pokretanje prekršajnog postupka od strane Ministarstva unutrašnjih poslova proceniti da takvo ponašanje kolege koje vozi auto nije
u nekom velikom stepenu, da kažem, društvene opasnosti, pa će izreći opomenu, ali u svakom slučaju, gledajući strogo formalno pravno, policajac ima pravo da podnese zahtev za pokretanje prekršajnog postupka. Bez obzira što je, mi smo kasnili, nisu nam dostavili i tako dalje. Da, ali policajac ne razmatra vaš nalog, on samo gleda zakon o bezbednosti, znači, saobraćajnog puta. Znači, nema, njega to ne interesuje. Ja, to je podeljena nadležnost, on nije sudija. Sudija neka ceni stepen društvene opasnosti dela, ko je kriv, šta je kriv, da li će opomenu, ima pravo po zakonu o prekršajima da ide i na opomenu, ako je to, taj prekršaj izvršen jednom u protekle dve godine, on može da da opomenu, može da da i neku nižu kaznu, umanjenje ispod donjeg zakonskog minimuma, a to je stvar suda. Što se nas tiče, to je tako. Ne, slažem se, samo pazite ovako. Mi imamo malo problem i kako pišemo zakone. Dakle, zaboravljamo zašto smo tu, odnosno šta je smisao određene norme. Dakle, ja prvi, pošto to predajem, ja moram da se držim forme i tako dalje, ali ne sme da se izgubi sadržina zbog određene forme. Znači, primjera radi, ja mogu da ne ponesem, dešava se, čovjek zaboravi ovaj, saobraćajnu dozvolu, je tako? A pritom imam saobraćajnu dozvolu. E sad, da li je važnije da li ja imam saobraćajnu dozvolu ili da li u tom trenutku imam? Znači, ukoliko je moguće da se dokaže, kao ovo što vi imate, znači, to onda postaje forma sama sebi cilj. Ja sam imao situaciju na Slaviji kod McDonald'sa, promenjeno je. Znači, decenijama je bilo da možete da idete uzbrdo i onda je pretvoreno u jednosmernu ulicu na dole. I naravno, zaustavljali su me tu, možda drugi dan, na Slaviji, vi samo gledate koje su ulice promenile, Bože sačuje, nego gledate ko će da vas udari sa koje strane, u trenutku kada je idealno vreme za saobraćaj. I zaustave me, ništa nije sporno. Evo je sad to procena rizika. U to vreme, istog dana, ovi što su vozili ruski rulet po Terazijama, prošli su kroz crvena svetla ne znam koliko puta. I on je meni objašnjavao kako sam ja morao to i da mi naplati kaznu. Ja kažem, ama nije sporno, zar nije potrebno prvih nedelju, dve upozoravati, upoznavati i tako dalje. Tu ste da nam pomognete. A ovi gore što su, jer kogoda je išao kneza Miloša i svim drugim ulicama, bio je životno ugrožen. Jer ne može da očekuje da će na zelenom svetlu u dva ujutru da mu neko proleti. E, zato kažem, i zakoni moraju malo da se drugačije pišu, zato je uvedena i analiza efekata propisa, a i u pogledu tumačenja, zato i ovaj akt o primeni propisa i sve to treba da nam pomoći. Da, da, jasno. To je isti, znači, konkretan, u onom trenutku kad je kontrolisano lice, nemate odgovarajuća, ali faktički ih imate, da je registrovano tog dana. Samo što niste mogli da pokažete policajcu. Da, jasno. A sudu pokažete, sud to ne uvažava. Samo sam nešto htela da pitam. Ovde i kod ovog pitanja je to u drugom delu izraženo. Šta znači kada država zakaže i sada smo došli do zaključka, nema pardona. Znači, stradaju stranke. Sada ću se vratiti na zakon o turizmu, na primer, da pojasnim. 2010. godine izašao je pravilnik o sadržini registra turizma. Danas, mislim, evo kraj 2015. godine, 5 godina to ne postoji. A postoji zakonska obaveza da stranka, ugostitelj, drži, pored osnovnog rešenja upisu u registar, i to uverenje o upisu u registar turizma. Znači, sada je inspektor, mene uopšte ne interesuje da li to znači postoje ili ne postoje negde. Ja ću se strogo pridržavati zakona i pitaću stranku da li vi imate uverenje i podneću mu, znači, određen zahtev za pokretanje prekršajnog postupka, što ga ne drži. A on i da hoće, to nije mogao da ima. A i što nije znao, nego i da sad hoće ili da je hteo, ne bi mogao da ima to uverenje. Znači, 5 godina, dva puta je promenjen pravilnik u tom periodu, 2010. pa 2013. nije promenjen, nego donet drugi. Znači, šta sad u tom slučaju? To je prosto stvaranje jedne, nisam pravnik, ali to se radi o pravnoj nesigurnosti, je li tako? Apsolutno. Šta u tim slučajima, kao ovde,
Šta? Znači, trpi stranka što nešto nije kako treba ili inspektor treba da kaže, ma neću ovo da mu pišem jer ja znam da to ne postoji. Pa jeste, evo, malo pre smo konstatovali. Koji je smisao da ja nekoga, ne znam, kaznim i tako dalje i da on posle kroz tužbu za naknadu štete, opet od mene, države, od koga god, meni je sve jedno, pa jeste, ja to stalno pričam. Imali smo situaciju, Uprava za javne nabavke tumači zakon na jedan način i vi dobijete kad dobijete to mišljenje, a onda vam dođe državna revizorska institucija koja tumači na drugi način i podnese prekršajnu ili krivičnu prijavu, što je vama mnogo važnije. A vi iznesete uverenje, odnosno mišljenje Uprave za javne nabavke, kaže, a ne, mi ne mislimo tako. I onda, kad sam radio strategiju reforme javne uprave, ja sam rekao tamo da ću taj primer da navedem u strategiji. Pa kaže, nemojte to, rekao, hoću. To se dešava u praksi i to moramo da prevaziđemo. E, sad oni zajedno sede kad imaju neko mišljenje, pa zajednički. Jeste da su ovo nezavisni i tako dalje, mada nema ni pravnog sredstva protiv njih, što je posebna priča, svi su postali mnogo nezavisni. Imamo tri grane vlasti, u stvari imamo, ne znam, četiri ili pet. Koje, a vi ste stalno izloženi svim tim raznim kontrolama, pomenuo sam i neke stvari, što je u redu, ali do određene mere. Znači, jednostavno, najgore stanje je stanje pravne nesigurnosti. Ne možemo da tražimo od bilo koga nešto što nismo obezbedili uslove da to može da on ispuni. Jer zakon je to predvideo, postoji sankcija čak za to. Slažem se, a je li omogućio subjektu da on to registruje? Nije omogućio, šta to mene briga kao inspektora? Kao inspektora? Šta to, na primjera radi, šta to mene briga? Pa ništa, je li to i dalje važeće? Podnesite to, neka ide na koordinacijono telo i neka se vidi šta će da... Mene to kao inspektora ne interesuje, što država to nije, odnosno ko već treba to da organizuje. Da. Da. To je ovo za obrazovanje odrasta. Drugo, htela sam da pitam nešto, ali evo ja... Mogu i posle ručka. Moram treći primjer, parunče, kratak. Ajmo treći. Bolje treći. Evo samo ja bi kratko da kažem nešto. Evo mi po zakonu o trgovini imamo normu gde kaže da privredni subjekat mora da drži isprave o nabavci na prodajnom mestu gde obavlja delatnost ili u sedištu. Ajde sad da ne citiram tačno. Iz izveštaja koje dobijamo vidimo da se zahtevi za prekršajnog postupka, pokretanje prekršajnog postupka u tom delu su se dosta smanjili. A ja znam iz prakse da je prosto nemoguće da privredni subjekat drži isprave u nabavci uvek u prodajnom mestu. Znači, dešava se situacija da je on u evidenciju, u knjigu evidencije upisao tu ispravu nabavci, upisao kalkulacije, ali je nema tu. Šta će inspektor da uradi? I ako on kaže, pa tu mi je u knjigovodstvenoj agenciji ili ta knjigovodstvena agencija je par kilometara dalje. Ali ne mora. Ali ne mora. Zašto bi on podneo zahtev za pokretanje prekršajnog postupka? Ako... Ne. Zar ne može on da ode u knjigovodstvenu agenciju i da pogleda to? Jel može da ode u knjigovodstvenu agenciju i da pogleda da postoji taj dokument? Ne, ja sam vam rekla ovaj primer. Šta se dešava u praksi? Ali je i dužan i da čeka. Inspektor je dužan do kraja rada. Ako on kaže doneću, mora da ga sačeka. Mora da ga sačeka. Prema načelima upravnog postupka mora da vodi postupak na način na koji će i druga strana, odnosno stranka, ukoliko nije u suprotnosti sa društvenim interesom, da zaštiti i ostvari svoje pravo. To je tačno. Može da sačeka da ovaj donese. Da on donese iz knjigovodstvene agencije. Mora. Ugovor o radu u mestu rada, odnosno poslovnom prostoru u kome lice za tečan radu rada. Pa to su antidatiranje ugovore gde oni svesno sad idu da plate kaznu 25.000 prekršajnog naloga i tako ponovo posle, sad kod nas u Kruševcu počeli da prijavljuju radnike na 5 dana. Imamo slučaj 3 dana.
Znači, samo je pokrio ono vreme kada smo bili u inspekcijskom nadzoru. I sad ćemo da dođemo u situaciju da ćemo mi kod tog poslodavca kao visoko rizičnog, kako ste malo objasnili, da idemo 10 puta u toku godine. I on će uvek da nam antidatira ugovor i pokriće to sa kaznom od 25.000, recimo. Ili ne možemo to da uradimo sa 4 diplomirana pravnika na 9.000 privrednih subjekata i onda ćete da imate vi da će taj čovjek nakon tih 3 dana ponovo tu devojku ili mladića da drži na crno dok nekako ne odemo. Mislim, to su stvari koje su život. Ja moram da vas prekinem, hvala vam na komentarima.